E sad, u prvom bloku govorimo o slavoslovu, takmičenju u besedništvu, na kojem ove godine učestvuje 101 učenik iz 20 srednjih škola iz 9 gradova Srbije. Večeras i sutra od 17:30 u konaku Hrama Svetog Luke na Carini biće održane četvrtfinalne večeri. Mi ćemo biti večeras na ovoj četvrtfinalnoj večeri, snimat ćemo celo to večer, emitovati u našem programu, ali i razgovarati sa najboljima. Nakon priloga koji najavljuje ovogodišnji slavoslov, ugostit ćemo u studiju i mlade učenike Smederevskih srednjih škola koji učestvuju na ovogodišnjem slavoslovu. To je jako važno to. Znači, mi treba da ih, ne da ih opismenimo, oni su već savladali to, mi treba da formiramo od njih zrele ljude koje treba da pustimo u život nakon 4 godine srednje škole, decu koja treba da formiraju određene stavove, da imaju određena zapažanja, da iznesu svoje razmišljanja o različitim problemima, o svojim osjećanjima. Naravno, sve to i na bazi nauke, ali i na bazi nekog njihovog životnog iskustva. Oni to naravno veoma uspešno rade i u našoj školi, mogu vam reći, veliki broj učenika je zainteresovan za slavoslov, želi da bude učesnik, želi da se ohrabri, osnaži, dođe, kaže, ali više da govori o nekim svojim osjećanjima nego što bi govorio o nekim naučnim stvarima i aktuelnim događajima. Najzanimljivije je to što oni žele da vežbaju ne samo za ovaj slavoslov, ali svakako pre svega za njega, u amfiteatru, da se pokažu tamo i naravno ono što je i sveštenik rekao da je praksa, odnosno da je bolje, jeste da oni prvo pre svega ovoga, pre nego što dođu u crkvu i to pred drugarima svojim kažu. I nekako im je to možda i malo teže, možda i malo zahtevnije, zato što, eto, ipak oni se znaju i to je njima jednostavno još jedna prepreka koju prelaze i baš tu u tom amfiteatru gde ih svi slušaju, slušaju sada o njihovim problemima, o njihovim osjećanjima, o onome što ih muči na tom mestu i jeste jedna lepa atmosfera dok se sluša to, dok oni uspevaju to da prevazilaze. I samim tim što se nalaze, ja sam im uvek rekla da nema veze i da izgube i da se zbune i da jednostavno ne prođe to kako su oni zamišljali, uvek je pobjeda za njih biti sa one druge strane. Ne biti u sedištu i ne biti gledalac, već jednostavno doživjeti to i gledati i pričati, besedovati ljudima koji žele da čuju to što vi imate da kažete. To je stvarno jedna pobjeda. Mi se družimo već 9. sezona slavoslova i mi pred početak svake sezone dođemo ovde, ako ste primetili, uvek sam dolazio sa različitim mentorima, odnosno različitim gostima. Od početka je zamisao bilo da širimo, da uključimo što veći broj ljudi. Dakle, mi nemamo neku našu ekipu, neke naše ljude ili neku našu decu i koje to sprovode, naprotiv, svi su ljudi naši i sve su deca naša i svi su ti misaoni i obrazovani i dobronamirni ljudi naši i svaki put uključujemo nove i nova na lica. Ja nisam brojao tačno koliko je u skladu sa ovim što sam rekao, svaki put je sastav žirija drugačiji. Dakle, ako ove sezone imamo 15 takmičarskih večeri, 10 četvrtfinalnih, 4 polufinalnih, 1 finalno, dakle to je 15 takmičarskih večeri. Svaki put je sastav žirija drugačiji. Sastav žirija čine 3 arbitra, dakle 3 puta 15, 45 različitih osoba će biti žiri ove godine. Za ovih 9 sezona, pa vi to izračunajte koliko. Mi smo to podelili otprilike 4 kategorije. Jedna kategorija su profesori srpskog jezika i književnosti, druga kategorija su profesori u školama drugih predmeta, filozofije, prava, prirodi, društvenih nauka. Treća kategorija su sveštene lica, pomenuli ste vladike, sveštenike, đakone, jeromonahe i tako dalje. I četvrta
kategorije, tu smo stavili direktore javnih i društvenih preduzeća, književnike, umetnike, kako ste sami rekli, stvaralci, mislioce i tako. I svaku od tih kategorija do sad je bilo preko, ja mislim, 60 ili 70, znači 4 puta 70, znači oko preko 250, skoro 300 različitih ljudi je prošlo kroz žiri Slavoslova. Yeah. Ove godine svi nekako učestvujem, naš sam posebno ponosan. Operativci su sveštenici i đakoni hrama Svetog Georgija, pokrovitelji, finansijski pokrovitelji su sveštenici iz Jasenka, a sveštenici Svetog Luke učestvuju u organizaciji samog izvođenja, jer se u njihovom konaku to odigrava. Tako da svi to zajedno radimo. Četvrtfinalna večer je njih 10, bit će u konaku Svetog Luke. Što tiče polufinala, i direktor škole Sveta Petka i direktor ekonomske škole su ponudili svoje amfiteatre, tako da ćemo vidjeti gde će biti. Vratno će biti ove godine u amfiteatru, pošto je nov i hoće da ga ožive, a je prelepi ekonomske škole. Evo, ne znajući za to, ja sam pomenuo. Četiri večeri polufinala će biti tamo, ja se nadam da će jedno polufinala večer vaša televizija moći da isprati. Nema se zadovoljstva, mi jedno čekam. A finale će, s obzirom na to da su, kažem, ove godine sveštenici iz Jasenka pokrovitelji, finale će biti u maju u Crkvi Svetog Georgija u Jasenku. Tamo će biti ove godine. Rekli smo već da najavi u vestima da se danas i sutra održavaju dve četvrtfinalne večeri ovogodišnjeg Slavoslova. Nakon tri godine pauze i činjenice da zbog korone, ali i posljedica pandemije virusa korone nije bilo Slavoslova, ove godine ponovo na zadovoljstvo svih koji vole lepo kazanu, osmišljenu reč, produhovljenu reč koja ima i svoju poruku, a ne služi sebi kao svrha. Juče su u gostima bili mentori i osnivači, idejni tvorac Slavoslova, Saša Gavrilović, a sada, kao što smo najavili, i ovi mladi ljudi koji učestvuju u ovogodišnjem Slavoslovu. Predstavit ćemo ih redom, s levo na desno, najpre Teodora Pavlović, učenica treće godine Srednje medicinsko-farmaceutske škole Sveta Petka iz Smedereva. Teodora, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, hvala, bolje vas našla. Zatim, pored nje, Anđela Obradović, učenica četvrte godine ekonomsko-trgovinske škole. Milica. Da, Milica Jeremić iz gimnazije četvrta godina. Ja se izvinjavam, njih dve su zamenile mesta na ovoj listi koju sam ja imao, ali dobro, zapamtit ćemo. Milica Jeremić, gimnazija četvrta godina. Dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Zatim, sada Anđela Obradović, učenica četvrte godine ekonomsko-trgovinske škole. Anđela, dobrodošla i ti. Hvala, bolje vas našao. I Mlađan Marković, učenik četvrte godine Srednje škole Despot Đureć iz Smedereva. Dobro jutro. Ovo je jedini muškarac koji brani boje muškog pola, odnosno zastavu muškog pola. Toliko teško da se, ne dečaci, nego mladići preve za Slavoslov. Bilo ih je mnogo, ali tebi je baš jedan sjajan mladić bio uzor, tako? Da, Luka Grbić. Kada sam gledao besedu koju je on izvodio, to je nešto fenomenalno. Prva inspiracija sam dobio od njega. Jedan divan besednik, a pre svega sada i glumac. Da, i divan čovjek, da. Luka Grbić je divan čovjek i zaista mladić koji treba da služi kao primer svim ostalima, i pričali smo o njemu juče, vrlo često i pominjamo to, a on je uvek kad dođe u Smedereva na Uščićevim danima ili kad god naš prijatelj, i govorimo o tom Slavoslovu. E sad, zašto smo pomenuli njega? Jako je važno, evo i Mlađan je imao njega kao uzora, jer to i jeste suština, da zavolite besedništvo, tu lepo kazanu, osmišljenu reč, da se pripremite i da nekome govorite. Jer sve je obraćanje ljudima. Jeste. Osim kad ćutimo, čak i ćutnja je obraćanje, tako govori. Da, na svoj način jeste. Šta si ti spremio, Mlađan?
Ja sam spremio jednu, mogu reći, teološku besedu. Ja ću, ako Bog da, da upišem teologiju sljedeće godine, tako da sam se opredelio za teološku besedu. To ima veze sa drvetom. Tu sam drvo spomenuo u svakom mogućem smislu, pre svega teološko, zato što izvorno drvo ima veliko teološko značenje. I simboliku, naravno. Dobro, ti ću to da objasniš. Kad nastupaš? Sutra uveče. Sutra uveče. I nećeš da nam otkrivaš dalje? Pa ne smeš. Pa ne bih otkrivao besedu. Želim da, kao što je rekao sveti apostol Filip, apostolu Natanaelu, dođi i vidi. Tako ja vas pozivam da dođete i da vidite. Dobro, sve gledaoce i sve vas prisutne. Da vidimo šta u teološkom smislu znači drvo sa korenjem i sa granama, u osnovom i genealoško stablo postoji, tako? Da. Bez tog drveta mi ne bi postojili u ovom smislu da ne bi znali ko su nam preci, ko su nam potomci, tako? Da, drvo života. To je drvo koje horizontalno uzilazi ka nebu. Time nam pokazuje put koji mi treba da dođemo u večni život. To je drvo koje je bilo, drvo poznanja dobra i zla koje je bilo u raju. To je prvo drvo koje je nama poznato iz Biblije, iz Svetog pisma, iz života ovako, iz knjiga objašnjeno. Će nam pojasniti sutra taj horizont i put? Naravno, to ćemo sutra. Isto bi napomenuo i krst, isto je krst krsno drvo na kojem je Hristo stradao. On svojim horizontalnim i svojim vertikalnim značenjem nama otkriva tu Hristovu bogočovečansku ljubav. To je ljubav koja horizontalno se spušta od ozgore sa neba i to je ljubav koja vertikalno zakrivljuje ceo svet. To je vertikalno zagrljaj Boga i čoveka. Sjajno, ja dočekam da čujemo to, da čujemo sad i tvoje mlade kolege koji neće upisivati teologiju kao ti, upisivaće neke druge nauke, ali će nastupati na slavoslovu. Neki od njih su nastupali, neki nisu prošli, kao što je to slučaj sa Milicom Jeremić. Milice, ti sve će nastupila, tako? Da, tako je. Pa pre svega ja mislim da je slavoslov odlična prilika za mlade ljude koji su talentovani i u isto vrijeme žele da prenesu neku važnu poruku drugima. Što se mene tiče, moje iskustvo je bilo odlično, iako nisam prošla sledeći krug, zato što se tiče, na primjer, članova žirija, apsolutno u svakom trenutku su bili korektni, ljubazni, bili su voljni da svakom pojedinačno objasne šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, na čemu možemo da radimo kako bismo bili bolji. Tako da u tom smislu je sve bilo odlično. Da, to je jako važno, evo, pored svih stvari o kojima smo juče govorili sa Sašom Gavrilovićem i sa mentorima, profesorima srpskog jezika i književnosti, nismo pomenuli tu stvar, a ima mnogo stvari, mnogo dimenzija slavoslova koji su važni, to je upravo ta činjenica da članovi žirija uvek obrazlažu zbog čega su nekome dali prednost, a zbog čega je neko u tom trenutku bio ocenjen nižom ocenom i nije prošao. I to je jako važno i kažu uvek da svim mladim ljudima da je to samo jedan, da to što nisu prošli nije poraz u stvari, već samo... Da, naravno, mislim, kao što sam rekla, članovi su bili stvarno ljubazni, obrazložili su da ovo nije, uopšte ne znači da smo mi manje vredni ako nismo prošli, nego to je jednostavno jedna stepenica u našem životu koja, eto, dovodi nas do toga da budemo još bolji, da unapredimo sebe, ali mogu da kažem da ja sam se dosta oslanjala na debate, zato što sam odlična u debatama, i onda opet besedništvo nije nešto što je, ima neke povezanosti, ali to su dve različite stvari, tako da moja tema je više bila filozofska, što je isto bilo super, ali isto preporučam danima koji tek treba da učestvuju da samo krenu na vreme sa pripremom i da bitno je koliko su sigurni ono što pričaju i koliko je stilski lepo ono što pričaju. Sad kad čujem brzinu i ritam tvog govora, sasvim je jasno da si ti mnogo bolja u svađanju, odnosno u debatama, je li tako? Pa neki kažu. Tako je. Pa ne, jeste, to je to. Debata je u stvari svađanje, samo jedan pristojan kulturan način obrazlaganje svojih stavova. Besedništvo je monolog. Pre svega borba sa samim sobom, da to što želiš da kažeš, kažeš svima. E sad, ono što mene raduje, jeste da vi mladi ljudi, pored silesije tih gadžeta i svega onoga, i svih društvenih mreža i načina da kažete nešto. Mi, recimo, nekad smo morali da napravimo odličnu pozorišnu predstavu, da napravimo muzičke grupe,
da izađemo, da nastupimo u nekim koncertnim ili pozorišnim, teatarskim prostorima, da bi nešto rekli. Nismo imali gde, mogli smo da pričamo na velikom odmoru, pre škole, posle škole, na fontani, ali nije bilo društvenih mreža. Tako da ste vi tu u prednosti. Sad imate sve te prednosti i opet želite nešto da kažete. Zašto? Jer to nije dovoljno to što... Meni je iskreno baš bilo drago kad sam videla koliko zapravo ti ljudi žele da čuju šta mi imamo da kažemo, posebno članovi žirija, baš onako videlo se koliko su otvoreni prema tome da čuju mišljenje mladih ljudi o nekim stvarima. Da. I sad vi govorite uživo, kao što je i život pravi uživo, a ne online, tako. Da. Pričate vi mnogo, pišete online, ali to nije to. Sad mi je jasno u čega je ovo važno, da govorite ljudima u oči ono što želite da kažete. Tako, Teodor? Tako. Teodora Pavlović, treća godina srednje medicinsko-farmaceutske škole Sveta Petka. Ti želiš da jednog dana upišeš medicinski fakultet? Da. Postoji dosta predrasuda ljudi što se tiče toga. Ljudi misle da medicinari nisu sposobni ni za što drugo, osim da bubaju iz knjige, da uče i da, eto, spašavaju živote. Mislim da je spašavanje života u stvari... Ne moramo da spašavamo život uvek kada je najgora situacija. Možemo da pokušamo nekom lepom rečju, da kažemo nešto nekome kome je teško, da mu pomognemo na taj način, da možda ne dođe do te najgore situacije moguće. Da prevenirate što bi rekli ovoj stručnici. Tako je. Ali jako je važno, evo, rekla si da samo spašavate, samo spašavanje života. Mada si, u stvari, ja sam sad iskoristio tvoju grešku, spasavanje života je ispravno, dakle, nema tu jednačenja suglasnika po zvučnosti, već spasavanje života, to smo sad, ja da se podsjetim, a ti da naučiš nešto. Zašto to kažem? Jako je važno da nije slučajno da medicinski radnici žele da govore. Medicinski radnici stalno govore, oni moraju da objašnjavaju ljudima zbog čega su obolili i šta bi trebalo da rade da bi ozreli, tako? Tako je. I to svakog dana? Da. Imate veliku frekvenciju kontakata sa svim grupama javnosti, prema tome morate da govorite jasno. Mi to nazivamo zdravstveno vaspitanje ljudi. Tako je, to je najvažnije. I da podižete zdravstvenu kulturu koja je najvažnija. Tako je. To je najvažnije, a nama to nedostaje najviše. E sad, kad ti nastupaš? Ja nastupam 28. to je četvrtak, sledeći četvrtak. Tema? Tema je cena majčinog mleka. Šta misliš o ovom surogat majčinstvu? Sad smo videli da... Surogat, pa poštujem sve, poštujem. Može i tako? Može, postoji mogućnost. Dobro, u redu. Iznenadio sam ti pitanje, ali morat ćeš da bude spremna na to. Da. Bilo kao medicinska sestra ili kao lekar sutra. Svašta pitaju ljudi. Znam. Pa ti mora da znaš sve to. I da se snaš. Imamo ginekologiju kao predmet, pa učimo razne stvari. Uf, a onda je to već ozbiljna priča. Da. Da čujemo sada i Anđelo Obradović, ekonomska trgovinska škola, četvrta godina. Da. Jesi ti baš ekonomista? Koji smer si? Komercijalista. Da. Dobro. E sad ti ćeš morati da ubediš ljude da kupe nešto. Da, ja ću morati rečima i svojim delima da dokažem da je to vredno toga. Kao što je moja drugarica rekla, Teodora, najbitnije je zdravlje. A ja sam pisala o mentalnom zdravlju ljudi, da je podrška i svest najbitnija, jer mladi u današnje vreme ćute o tome. Jednostavno, strah je da iskažu svoje emocije, osjećanja, sramota ih je. I ova beseda kao i ovaj slavoslav, želim da pošaljem poruku mladima da ne treba da se stide svojih emocija, osjećanja i to što drže u sebi. Jednostavno, nije sramota pričati o tome. Sramota je okrenuti glavu. To je bolest kao i svaka druga, kao grip, kao prehlada. Da, mi znamo jednostavno... Svako od nas je u životu imao manje ili veće pre ili kasnije psihološke te gobe. Ajde, ne znamo to gobom, ne mora bude bolest. Srbi kad pomenu psihička bolest, to je već strašno, bez obzira na F dijagnozu, svi su zdravi psihički, ali tako? Da, ali to u današnje vreme tako, da. A onda ubistvo, onda čuda i onda tako dalje. Moramo da priznamo pre svega sebi, prvi korak je da sebi priznamo. Da, da. Teodora je pomenula to zdravstveno vaspitanje. Zdravstvena kultura i u okviru te šire zdravstvene kulture, mentalna
higijena ili kultura je izuzetno važna. O tome žele da pričaš? Da, da, o tome, naravno. Si nastupala? Nastupala sam 15. decembra i prošla sam u sledećem krugu. Sigurno, objasnila si ti njima, pretpostavljam da si baš tu pogledala. Da, da, ja sam, jer stvarno žela bih da mladi podignu svest o tome. Ne samo mladi, nego generalno ljudi u svetu i vidjet ćemo dalje što će biti u narednom takmičenju. Dobro. Polufinala na proleće, šta spremaš za polufinale? Htjela bih da pišem o našem zavičaju Srbiji i našoj kulturi, jer mladi u današnje vreme žele da jednostavno odu naše zemlje, smatraju da je bolje preko da se živi, ali ne znaju naše vrednosti kakve su. I onda baš zbog toga žela bih da pošaljem svetu poruku, ne samo svetu, nego i našim ljudima. Kao Aleksa Šantić, ostajte ovdje, da. Za tuđe nebe. Ništa, baš jedan zanimljiv spoj mladih ljudi ovog jutra. Nisam mislio da će Saša Gavrilović da napravi takav miks, da dovede takve mlade ljude različitih opredeljenja, razmišljenja, opet sličnog senzibiliteta i onog zajedničkog sadržavaca, to je da razmišljate kvalitetno u životu i da ono što je najvažnije, želite tim svojim drugarima da kažete nešto, tako? Ti kao teolog, ti kao ekonomiste ili filozof, ali tako? Da, da. Dvomiš se. Ti? Ekonomiste. Ekonomiste, da. Sigurno sam da ću uspjeti da napraviš odličan posao gde god budeš radila, kao odličan debatnik ili besednik svejedno i Teodora kao budući lekar. Ja sam siguran da ovo zanimljivo i ovaj grad imaju budućnost kad vidimo ovakve mlade ljude. Mi se vidimo večeras ćemo biti snimati to četvrtfinalno veče, pa vam želimo mnogo uspeha, doćemo i sutra, dođi i vidi, kao što je mlađan poručio, a ja ću još jednom da pročitam imena. Sa nama su bili Milica Jeremić iz gimnazije, Teodora Pavlović iz Srednje medicinsko-farmaceutske škole Sveta Petka, Anđela Obradović iz ekonomsko-trgovinske škole i Mlađan Marković iz srednje škole Despo Đureć, učesnici slavoslova. Ja vam želim da imate mnogo uspeha i da pre svega ne samo da prođete dalje, evo i čuli smo i od Milice da nije prošlo ništa dramatično. Da, mislim, jedno novo iskustvo koje će da me nauči nečemu. Sjajno, svaka čast. Mnogo uspeha vam želim i nastaviti dalje tako da budete tribuni, da vašim prijateljima stalno govorite šta je važno, izabrali ste izuzetno važne teme koje dotiču suštinu života i ovo što je Anđela rekla, jako važno da se govori o svakoj vrsti zdravlja i svega onoga što mlade ljude danas čeka kao iskušenje, iskušenja su brojne, mnogo veća nego u naše vreme, da znate, mi smo imali manje iskušenja, jer je i život bio sporiji, a i drugačije se živalo. Budite i dalje ovako dobri, pametni, kao što ste lepi. Mnogo uspeha vam želim. Hvala. Večeras i sutra, četvrtfinalna večer i slavoslova, 17:30 Konak hrama Svetog Luke na Carini.